Sponzor ove emisije je samoskuteri.com. Imam jednu igru za vas. Pokažem vam sliku, a vi nađete razliku za 2 sekunde. Ajde. 3, 2, 1. I ako ste rekli da je razlika u tome što na jednoj slici imam prsluh, a na drugoj nemam, bravo, pogodili ste, ali da li je neko primetio da na jednoj slici nemam levu obrvu? Vratite pa pogledajte ako mi ne vjerujete. To je dokaz koliko je prsluk bitan i koliko je upečatljiv, koliko je vidljiv. Molim lepo. Ali dobro, tehnički, svako ko je rekao da je prsluk razlika je bio u pravu, bravo. I dobili ste kao nagradu pravo da odete do prve prodavnice moto opreme i da kupite sebi jedan prsluk kako bi i vas lako primetili u saobraćaju. To je to. Ako smatrate da prsluk nije za prave bajkere i da sa njim ne izgledate cool, potpuno ste u pravu, ali vi razmislite da li vam je bitno da budete cool ili da izbjegnete onu čuvenu situaciju izvini brate, nisam te video. Sami odlučite. A nakon što kupite prsluk, također ste dobili pravo i da odete na poligon sa svojim motorom ili skuterom i da tamo odradite neke vežbice koje ja isto volim da radim, jer će i to pomoći u očuvanju vaše bezbednosti i u tome da budete bolji i sigurniji vozač. Tako, a ako vas interesuje
zbog čega ja sve ovo radim i zbog čega ja dolazim na poligon 2-3 puta nedeljno i trošim po 15 minuta svog života i svog dragocenog vremena. Kako bih vam rekao, aj sad ćemo da počnemo od početka. Evo recimo, ovo ovdje je bio primjer polukružnog okretanja iz mesta. Eto, znači jedno obično polukružno koje sam odradio sigurno. Znao sam šta radim, znao sam kako će skuter da se ponaša, znao sam koliki gas treba da dam, koliko mogu da ga nagnem. To je to. To je to. Svakodnevna situacija. Zašto učimo naglo kočenje? Zamislite sad da ovaj ovdje kombi koji ne deluje baš očuvano, nema stop svetla. Ovaj biciklista sad recimo preseče samo traku, hoće da uradi polukružno ili hoće da tamo skrene levo na poligon. I ja da ne bih udario u biciklistu, da ne bih udario u kombi koji možda nema stop svetla, a iza koga vozim na nekih 10 metara, pri 60 na sat, ja moram da izvedem naglo kočenje. Sad ne mogu baš da demonstriram to ovdje jer ima iza mene automobila, ali razumete poentu. Druga varijanta, odnosno neka naprednija verzija te vežbe je bilo ono naglo kočenje sa naknadnim izbjegavanjem prepreke u levo ili u desno. Ista stvar, opet moram zbog nečega naglo da kočim, gledam u retrovizor i vidim da auto iza mene ide prilično brzo, onako vozi, kucka u telefon, ne obraća pažnju na to šta se dešava ispred i ja znam da će on da me udari ako ostanem tu gdje sam. Ja jesam zakočio, izbjegao sam da udarim ovaj kombi ispred, ali ovaj iza mene će da me zvekne i tu nije uopšte više bitno da li je on kriv ili sam ja kriv, znači ja tu ginem, ja sam gotov. Zbog toga ja naglo kočim i imam slobodnu levu traku i nastavljam u levo, izbjegavam to što je ispred mene, a ovaj iza neka udari u kombi, boli me uvo. Sad, zašto radimo ono obično izbjegavanje prepreke u kretanju, znači onaj counter steering, da naglo izbjegnem nešto što je na putu, i zašto radimo slalom kao jednu, ajde da kažem, varijaciju tih uzastopnih izbjegavanja prepreka levo-desno. Ako živite, pa neće sad čak da kažem u Beogradu, nego ako živite u Srbiji, u većini mesta, imate vjerovatno ovakve puteve kakve imamo mi ovdje na Čukarici, recimo Vodovodska ulica. I ja sad normalno vozim pravo, jel da, očekujem bit će lep, ravan, normalan put. Kad evo ovdje nešto neravno. Ja odem u levu stranu. Idem dalje, evo ga neki deda na ulici, moram njega da obiđem, pa se vratim nazad, nešto neravno, evo još jedna džomba, evo ga ovaj parkiran ovdje, obiđem njega, ovdje sad ne znam gdje ću da prođem i gdje mi je najmanje neravno. Evo šaht, evo opet nešto neravno, evo opet neki šahtovi koji su denivelisani, pa opet nešto neravno, pa opet neki šaht. I tako, eto, prođem jednom Vodovodskom ulicom, ja sam odradio svoj trening i opravdao sam to što vežbam da radim slalom i što vežbam counter steering i ta nagla izbjegavanja prepreka. Evo, znači u jednoj ulici koja ima koliko, kilometar, 2 dužine, to je to. Sve ste vidjeli i nemojte da mi neko kaže da vam taj counter steering i da vam slalom nije potreban u svakodnevnom saobraćaju, jer očigledno jeste. Ne džomba, nego šaht. Sada ovaj auto može da izleti ispred mene, jel tako? Tu imamo ili naglo kočenje ili izbjegavanje u levu stranu. Ili možda u desnu ako je ona previše izašla levo. Možda ona hoće da skrene u ovu traku. I ja sam morao naglo da zakočim i onda obiđem naglo u desno sa njene zadnje strane. Zbog toga se vežba na poligonu da u mišićnu memoriju uđu svi ti pokreti i da ja automatski znam šta treba da radim u situaciji koja se dogodi i to znam u milisekundi, znači ne moram da razmišljam, ne moram da čekaj, šta ono beše, ako je ovaj zakočio, znači puštam gas, pritiskam zadnju kočnicu, pa prednju, ne, znači to se sve dešava u deliću sekunde. Zbog toga se vežba, zbog toga se ide na poligon, jer kad se dogodi takva situacija u realnom saobraćaju nema tu mesta za razmišljanje i to je neočekivano. To ja na poligonu kažem, ok, sad ću da zakočim naglo kod ove tamo linije, sad ću da tamo gdje je ona tačka, tu ću da uradim counter steering u levo. Sve je to super kada ja mogu da isplaniram, kada ja mogu sebi da zamislim i da postavim nešto tu na poligonu i da imam onako scenarij u glavi kad šta treba da uradim, ali
u stvarnom saobraćaju, u situacijama gdje niko ni za koga ne znate kako vozi, šta radi, u kakvom je mentalnom stanju, da li gleda u telefon, da li se posvađao sa ženom, da li je dobio otkaz, da li mu je opljačkana kuća, znači nemate pojma gdje je on u tom trenutku u svom mozgu i nemate pojma o čemu on sve razmišlja osim o vožnji. U takvim situacijama ne možete da predvidite i da očekujete ni jedan jedini potez ovog automobila ili kojeg god vozila ispred vas i onda morate da budete spremni i bukvalno istrenirani za takav scenarij. Što kažu u filmovima, za ovo smo se spremali, za ovo smo trenirali, to je to. To je ta situacija. Neko izleteo ispred mene, ja obaram, kočim, radim bilo šta da bih izbjegao direktan udar, prokomentarišem, za to sam trenirao i to je to, vozim dalje. I kad kažem vozim dalje, to mislim i fizički i psihički, znači i vozim dalje svoj motor, ali i u glavi vozim dalje i ne razmišljam više o tome šta se dogodilo iza mene, jer jednostavno to je bilo pa prošlo i tu ne mogu više ništa da promenim, nebitno ko je bio kriv, nebitno da li je on budala, a ja sam u pravu. Bitno je to da ako ja nastavim da razmišljam o tome, ja neću biti potpuno fokusiran na ovo što se dešava ispred mene i gdje može već naredne sekunde da se dogodi nešto isto ili još gore. Ja se nadam da sam uspeo da vas ubedim bar malo da prvo da kupite prsluk, šta god da vozite, nebitno. Da li je to kineski skuter od 150 kubika ili je to Air motor ili je to Harley Davidson. Činjenica je da je sve to isto i da smo svi mi nevidljivi u saobraćaju i da je potrebno da uradimo sve što je u našoj moći da tu vidljivost povećamo. Znači možete da stavite na motor maglenke, možete da kupite narandžasti motor, a ne crni, možete da uradite mnogo toga, ali ovaj prsluk je jedna jako mala investicija, ne osjećate dok ga nosite, a treba vam bukvalno 3 sekunde više da se spremite za vožnju nego inače. Ja mislim da to nije neka nepodnošljiva promjena, a može da bude od koristi i može mnogo da pomogne. A također se nadam i da sam vas ubedio da krenete malo na poligone, da malo obnavljate, usavršavate svoje veštine, da učite nešto novo, jer uvek možemo nešto novo da naučimo, pogotovo ja koji vozim tek 2 godine. Je li ovo pešački prelaz? Izguljen je pešački prelaz, a nema ni znaka, tako da izvinjavam se ako nisam bio u pravu, ali mislim da jesam. Zbog ovoga se uči spora vožnja, zbog ovih što ne mogu lepo da priđu vozilu ispred sebe i da stanu, nego vole da voze 3 km na sat. Ali za to smo se spremali, za to smo trenirali. Dakle, taj odlazak na poligon par puta nedeljno po 10-15 minuta je opet nikakva investicija. Krenete na posao 10 minuta ranije, dođete kući 10 minuta kasnije, preskočite jednu pauzu za ručak nedeljno, umjesto toga odete da se provozate po poligonu blizu firme ili vikendom, ako ništa drugo, to sigurno možete da nađete bar tih 10 minuta. Opet kažem, mala je investicija, vremenski, materijalno nikakva, potrošit ćete pola litra goriva, može da znači zaista i može bukvalno da vam spasi život u nekim trenucima. I to je to, neću više da vas smaram. Ovo će da bude jedan neplaniran klip i jedan kratak klip. Rekao sam šta sam hteo, a na vama je da odlučite šta ćete dalje. Pozdravljam vas i čekam da se ovaj prestroji, da se smisli prvo da da migavac. Može i bez migavca, to je potpuno ok i očekivano. Tako. I dok ja razmišljam o tome šta će drugi vozači da urade, veliki pozdrav za sve vas i vidimo se u narednom klipu. Ćao!